Na dvonedeljnom nivou u Centru za socijalni rad Stara Pazova imaju oko 15 prijava nasilja nad ženama. U poređenju sa prethodnim periodom primetan je blagi pad broja nasilja, ali nadležni nisu optimisti jer taj broj varira u zavisnosti od perioda godine, a uz fizičko dominira psihološko nasilje. Čini mi se da je ono koje je permanentno psihološki oblik nasilja, barem na osnovu onih podataka koje mi obrađujemo na naše grupi za koordinaciju i saradnju. Osim toga što upoznaju žene sa njihovim obavezama i pravima i sa nadležnostima drugih institucija, podršku im pružaju kroz različite projekte i u porodičnom savjetovalištu. Pružamo psihosocijalnu podršku svim žrtvama nasilja, pružamo im besplatnu pravnu pomoć u kontekstu iniciranja odgovarajućih sudskih postupaka kako bi bile donete odgovarajuće mere zaštite od nasilja u porodici. I ukoliko postoji potreba, obezbeđujemo i finansijsku pomoć i podršku ženama kako bi se, kako bih rekao, osamostalile i privremeno, da kažem, obezbedile bezbedno i sigurno porodično okruženje za sebe dok se ne snađu i ne osnaže negde na ličnom planu. U okviru hitne mere i mere zaštite nasilnik se izmešta iz kuće, ali nekad u dogovoru sa žrtvom nasilja u cilju njene bezbednosti ona napušta dom u kom je do tad živela. U cilju obezbeđenja bezbednog i sigurnog porodičnog okruženja za nju i u većini slučaja to bude i za maloletnu decu, može da se pruži odgovarajuća finansijska podrška kako bi se za mjesec, dva, tri platio stan. Naravno, uvek su tu i usluge smeštaja u sigurnu kuću, naravno uz prethodni pristanak žrtve nasilja. Centar za socijalni rad Stara Pazova sarađuje sa policijom, domom zdravlja i tužilaštvom. Iz svih institucija poručuju ženama da ne trpe i ne kriju nasilje, koje je, hteli mi to da priznamo ili ne, u velikoj meri prisutno i u našoj okolini.